Gospodine Tomiću, završen je trening, obično se četvrtkom viđamo da čujemo od vas utisak. Iza vas su Saša Vasov, Miloš Nikolić, Uroš Stojanov, Stefan Ćirić, Vladislav Samardžić, standardni prvotimci koji su, ja bih rekao, jednom teškom fudbalskom nepravdom odstranjeni iz tima i vi ste sada u prilici ili neprilici da pravite jedan novi tim, odnosno tim od onoga što imate kako bi nastavili prvenstvo u skladu sa našim ciljevima. Ma, naravno, mene, ja uopšte više sam zaboravio tu, kako se zove, tu utakmicu koju smo igrali prošle nedelje. Ja ime neću ni da je pominjem, jer to me onda osjeća na nekakve stvari. Naravno da uvek volim da sam na terenu i da radim sa svojom ekipom i sa svojim igračima. Ova grupa igrača nema pravo da igra i naravno da sa njima radimo dopunski, jer nisu u tretmanu i mikrociklusu trenažnog pripremanja za ovaj utakmicu. Ova druga grupa je odradila trening dobro, kvalitetno, i ta grupa koja je ostala, ona naravno će da izađe u subotu protiv protivnika koji nam dolazi ovde, i sa željom i respektom tog protivnika, respektujemo kao i svaku ekipu koju smo do sada respektovali, ali naravno samo do one određene granice, sa željom da tu utakmicu dobijemo i da nastavimo onaj kontinuitet igara koji smo mi do sada radili, plasirali i na kraju bili i počeli da budemo prepoznatljivi po takvim stvarima. Ekipa ne može drugačije se ponašati dok sam ja trener, onako kako jednoj profesionalnoj ekipi, profesionalno je uslovno rečeno, pokušavamo da budemo profesionalni, jer se radi ipak o amaterskoj ekipi, ali momci dosta dobro i kvalitetno rade, znači sa svim obrisima normalnog ponašanja, normalnog načina igranja fudbala, i sa željom da uvek u svaku utakmicu uđete sa pobedničkim ambicijama, a naravno utakmica kaže svoje da li je to ili ne. Naravno, mi smo do sad imali dosta lepih rezultata i to ćemo pokušati u tom raspoloženju i da radimo i da se tako ponašamo. Vi ste, nažalost, ovih dana imali još jedan zadatak, a to je da vratite fudbalere koji su ubijeni, zaista tužni bili posle svega što se dogodilo tamo na prošloj utakmici, tako da pretpostavljam da je vraćena ona atmosfera. Evo i vaš osmeh govori da ipak... Naravno, mi, to jeste obaveza i struktura koja radi, i naravno da je teško kad imate takvu problematiku ispred sebe i govorite manje o fudbalu nego više o nekim perifernim stvarima. To je tako i ne možemo da menjamo. Mi koji to ne možemo da menjamo, mi smo ovde, da. Ja sam uvek raspoložen da radim sa ekipom, sa igračima, kako individualno, tako timski, grupno, da poboljšavamo i da podižemo te mogućnosti, kažem, i grupe, individualca i tima, i to je suština stvari, to je nešto što je lepo u fudbalu, u trenerskom pozivu, u igračkom pozivu, da igrači rade, da uživaju, da napreduju, da nekad je rezultat dobar, nekad manje dobar, ali suština stvari mora da uživaju u igri, i to na kraju krajeva jeste poziv i za ljubitelje fudbala, i da se pravi dobra atmosfera. Ja sam sinoć gledao Ligu šampiona i sam bio naježen, jer iz jednog prostog razloga, jer pogledajte kako se granice fudbala menjaju do juče. Ta ekipa, pomeraju, naravno, uz dužan respekt prema Barceloni i svemu onome što je lepo uradila nazad nekoliko godina. Dođe jedna ekipa bez respekta i na dve utakmice im, što kažu, uslovno rečeno, na tovari 7 golova, ali ekipa koja, znači, pomera neke granice, i to je nešto što je lepo u fudbalu, i ja želim tim putem i tim i takvim stvarima da nam budu vodilje, a ove druge stvari neka se bave drugi ljudi. Ja sam od vas tražio odobrenje da, čisto je to bilo tematski, da čujem mlađe igrače, i njihova poruka je neka bude samo pošteno, sve ostalo ćemo mi. Pa naravno, to, o poštenju bolje da ne pričamo, jer ono je uvek relativna stvar. Naše je da radimo, i dobro da rade ti momci, dobro da rade, i da na terenu pokazuju koliko smo vešti, vični, takmičarski raspoloženi. To je suština stvari, a ove druge stvari na koje mi ne možemo da utičemo, šta da radimo na tu u toj problematici, neki drugi ljudi, neke druge instance neka se bave. Klub mora da bude dovoljno jak i snažan da se odupre takim stvarima, a kažem, na nama je da radimo, i mislim da je ekipa dobro pripremljena i da će imati snage da utakmici sa protivnikom koji nam dolazi, to je Žitorađa, uđe sa pobedničkim ambicijama da napravimo nova 3 boda. Neka bude tako, srećno. Hvala.